Always trust me, Tom. We ask the questions. What is needed in the world? On je idol, mada tvrdi da ga se više sećaju iz filma Davitelj protiv davitelja. Izlet u filmografiju imao je i kao tvorac serije Besa. Vlasnik je i galerije Novembar, koja daje šansu mladim umetnicima, a najveći deo karijere vezuje ga za marketing. O reizdanju albuma Odbrana i poslednji dani, o muzici i političkim kampanjama. Srđan Šaper. Gospodine Šaper, hvala vam puno što ste pristali da govorite za Al Jazeeru. Hvala i vama što ste me pozvali. 40 godina će biti od objavljivanja albuma Odbrana i poslednji dani. Nekako iz ove tačke izgleda da je bio vizionarski, kompleksan, višeslojan, ali tad u tom trenutku se to nije ni znalo. Kakva je bila ta atmosfera kada ste pravili taj album? Ili ste planirali da on bude pa skoro najprepoznatljiviji deo vaše karijere? Da, mi smo mislili da ga napravimo da bude vizionarski. Da. Šalim se, mislim da smo ga pravili tako da bude različit od onoga što smo radili do tada. Mi smo do tada već imali dve ploče, paket aranžman, u stvari neke pesme tu i mini LP koja je opet bio onako jedna pop ploča. Onda smo hteli da napravimo nešto što većina ljudi koji nas je znala ili pratila nije očekivala. I tako smo se opredelili malo da više zaronimo u neke prostore muzičke, ali i tekstualno, idejno, koji su bili drugačiji i naravno nisam očekivao baš da će taj album da takvu dobru recepciju izgradi godinama, u godinama koje su sledile, ali jeste, tako da je ostao verovatno naša, ajde da kažem, najbolja stvar koju smo napravili, bar tako je prepoznat kao takav. Danas sam ga slušala, to sam vam rekla, dok sam dolazila ovde i cijelo jutro. Žao mi što ne slušate češće, ali dobro. Da, pa trebalo bi da se vratimo tim i takvim notama. I setila sam se nečega što sam ranije pročitala u vezi sa tim albumom. Najviše mi je bilo interesantno to u vezi sa dobro naslovom, objasnit ćete odakle naslov, ali i kako je Goranka Matić radila taj cover za ovaj album i šta je bilo. Sve u vezi sa tim albumom je bilo drugačije od onoga što je do tada, pa čak i ta ćirilica. Da, to je bilo interesantno da izdamo album na ćirilici, to je bilo onako nama interesantno zbog teme, a i zbog grafike cele stvari, a i izdavali smo u Zagrebu, u Jugotonu, pa nam je to isto bilo interesantno, ali nije bilo nikakvih problema da se to tako i dogodi. Hteli smo originalno da imamo, pošto na ovom mini LP-u smo imali i Gojinu jednu sliku, ovde smo hteli da imamo Maju, ovde smo hteli da imamo Belog Anđela zapravo, ali to delalo kao suviše jako u to vreme da imate to na nastavnoj strani. Onda smo se opredelili u stvari za jedan dizajn koji podrazumeva jedan mali samo isječak iz tekstila, iz srednjovekovnog tekstila, koji je onako interesantno izgledao. To je u stvari jedna ornamentička priča. Sa freske, da. Jest. A naslov sam je, s druge strane, bio vezan za Pekićev roman isto imeni. Mi smo volili njegov rad i onda nam je to bilo interesantno. Nekako se vežemo za umetnika čije smo delo cenili, a i mislili smo da taj nekako ima jednu sudbinsku dimenziju, taj naslov. Verovatno smo već u to vreme osjećali svi mi da će se dešavati neke velike stvari u budućnosti iz tog vremena, gledajući 82. I mislim da smo dobro i pogodili tako. To je 82. dakle, dve godine nakon Titove smrti. Kako je to tako tada izgledalo, to sve što ste sad rekli, i freska, i Pekić, koji nije baš bio neki mainstream pisac tog doba? Pa nije, znate kako, mislim, u to vreme, ja to često kažem, pa reću i sada, mislim, Jugoslavija iz tog vremena izgleda, naravno, iz ove perspektive, kao jedna uređenija i jača država nego što su ove male državice nastale na njenom tlu, ali ipak to je bila jedna država u kojoj je vladao jednopartijski sistem i u kome nije bilo mnogo sloboda kakve danas postoje. Mislim, vi danas imate totalnu slobodu da se izrazite kako god hoćete. Neki su vam možda mediji zatvoreni, neki drugi su vam otvoreni, imate socijalne mreže. U ono vreme ste imali zaista jednu ozbiljnu, pre svega, autocenzuru. Ljudi su znali šta i koliko mogu da kažu, koji vic mogu da ispričaju i gde treba da idu, a gde ne treba da idu. I cenzura je pre svega postojala kao autocenzura. I mi smo, ja mislim, učinili na priličan napor da tu autocenzuru u sebi pobedimo i da onda probamo da kažemo neke stvari koje više
koje su bile dalje od onoga što smo mislili da možemo. Tu smo naučili još jednu drugu stvar. Kad je autocenzura u pitanju, vi ste sami sebi u stvari definitivan cenzor. I ako kažete više nego što ste mislili da smete, obično to ne izazove nikakve reperkusije kakve ste očekivali da će nastati. Tako da, pa su bile neke? Pa ne, nisu. Ja sam shvatio da sve to radimo. Mi smo to tada doživljavali kao neko osvajanje slobode zapravo. Putujete po regionu, jel vas prepoznaju? Jel ste i dalje neko koga prepoznaju, ne u Beogradu, nego u drugim bivšim republikama? Pa mislim da me više, da, prepoznaju mene. Pa sad sam se malo promenio, mada mi svi kažu da ličim na sebe od pre 40 godina, ali malo izgledao, ja sam starije. I onda u tom smislu se, naravno, ne prepoznaju. Ali mnogo više ljudi me prepozna nego što bi to očekivao. Istina, ne svi po idolima, neki po filmu Davitelj protiv davitelja, što me iznenadilo, koliko je biti glumac zgodna stvar. Imate samo jedan film u životu, a mnogi vas po tom filmu prepoznaju. Čak me pitaju, šta se, jer snimate nešto među vremenu? Da. Ali eto, nisam ništa snimio do 84. Ali jeste jednu seriju, o njoj ćemo posle. Jeste, tačno, kao glumac, mislim. Da. Sad očekujete vinil. Da. Croatia Records će izdati sad, verovatno, negde oko početkom juna. Ploču, odmene posljednje dane, pošto je sad 40 godina, napravili su izdanje na vinilu, praćeno jednom lepom, malom, jednim bukletom, koji je interesantan i gde, mislim, mi je drago što će se to dogoditi, pošto oni su već izdali paket aranžman i mislim da će to biti onako jedan, za njih jedan dobar i poslovni, a i, rekao bih, sentimentalni, a i, ako hoćete, i umetnički poduhvat. A kako je to izgledalo? Zvali su vas? Oni su bili ti koji su to inicirali? Da, oni to inicirali. Oni su vlasnici prava na tu ploču, mislim, tako da, odnosno, taj izraz je danas malo već, kako bih rekao, kao iz praistorije ploča. Ali sad, pa vi ne kažete ploča sad, nego kažete vinil. Tako da je to... Ne, ja sam generacija ploča, nisam vinila. Da, izgledate kao CD generacija. Hvala. Ali svejedno, mislim da će ta ploča, oni su, izdaju sve više vinila. I to se vrlo dobro prodaje. Tako da očekuju da će se ta ploča odlično prodati, taj vinil u stvari, što je onako za mene jedno prijatno iznenađenje. Možda dobra prilika da se okupe ponovo neki bivši članovi Idola. Jeste li u kontaktu sa Nebojšom Krstićem, on je u nekim drugim vodama, sa nekim drugim ljudima iz benda? Pa teško možemo svi da se okupimo, nažalost, kao što znate, Vlada nije više sa nama, ali ovi ostali su svi u svom poslu, tako da je svako za sebe, kako bih rekao. Sa Krletom se čujem, naravno, ponekad. Sa ovim ostalim i ne mnogo, a što se tiče da se baš okupljamo, to ne verujem da ćemo, pošto smo već predstavili, postojimo pre 40 godina, ali mislim da je interesantno videti kako idu ljudske sudbine posle svakog od ljudi koji učestvuju na nečemu što ste radili kao vrlo mladi, koliko to posle se reflektuje na njihov život. I kako vam izgledaju te? Da, kako vam izgledaju te sudbine? Nećemo o Vladi Divljanu, mislim... Pa, kako da kažem, ja bih podelio sve nas na ove nekako... Tako je to bilo, mislim, neki ljudi ostanu dosledni nečime čime su se bavili. Često je to muzika ili nešto čime ste bili, pa ostanu, samo se time bave. A neki opet odaju neke druge stvari. Neki su, kako da kažem, doslednjaci, a neki su možda radoznali da probaju neke druge stvari. Tako bih to podelio. Neki su ostali ovamo. Gde ste vi? Ja sam u ovim radoznalima bio i tada i ostao, mislim. Tako da sam, mislio sam da uvek imam privilegiju da budem sve što poželim. Da li ću biti uspešan u tome, to naravno zavisi od lične, ajde da kažem, i hrabrosti, volje, energije i naravno od sreće. Ali mislim, uvek mi je to bilo zanimljivo. Često ljudi imaju taj argument kao ne treba to da radiš, to je za ljude koji se bave time, a ovo je za ljude koji se bave ovime. Ali ja sam volio uvek da budem, kako da kažem, da malo probam i svakog lonca po nešto. Sedim u galeriji Novembar, okruženi, hajde nam recite čiji su ovo radovi. Da, delima našeg jednog mladog, i ne toliko mladog, već malo ovako, ma mladog u stvari umetnika, Vlade Lalića, koji su vrlo interesantni, ja bih rekao, i ovde u ovoj galeriji pokušavamo uvek da napravimo dobru kombinaciju između nečega što je provokativno i nečega što je u duhu onoga što je današnja tendencija, a u isto vreme da budemo i originalni u nekom, ajde da kažem, spletu svih umetnika kad se postave zajedno. Tako da
Mislim da je ovo jedna od najboljih izložbe koje smo imali do sada. Mm-hmm. Otkud vi u ovome? Evo ovde je naš katalog, možete da vidite to. Da. Šta. Da. Otkud... Ja sam u tome, otkud ovaj... Izradoznalosti, ona pa eto, tako mi nekako se otvorila mogućnost, sticam okolnosti, da ovaj, otvorimo ovu galeriju i pomislio sam da bi to bilo vrlo dobro iz razloga što ovaj, mislim da je likovna umetnost danas, ili umetnost, kako likovna, ljudi koji se bave tim, obično sebe zovu umetnici. Ne kažu samo ono, likovni. Mislim da u mnogo čemu sadrži sve ostalo što je ovaj, vredno umetnosti. Meni je izgledalo da biti tu, znači danas, nekako biti u kontaktu s ljudima koji drugačije i zanimljivije misle i onda mi je bilo zanimljivo da ovaj, se bavimo i našim mladim umetnicima koji su sad počinju i nekim starijim, da možda pronađemo neke paralele između starijih i mlađih. I također sam volao da ovde kod nas predstavimo neke naše mlade umetnike koji su uspeli u svetu, a još nisu ovde ovaj, imali, kako da kažem, pravu priliku da se predstave. Tako da, eto, to je ova galerija, nalazi se. Mogu da se reklamiram u Kursulinoj 22 na Vračaru. Pa eto, kulturu uvek možete da reklamirate. To da, možete uvek, da. Da je neki proizvod, ne znam da li bi vam dozvolila. Nego, izlažu vaši prijatelji umetnici i van Srbije. Dakle, organizovali ste u Parizu. Imali smo priliku da u našem kulturnom centru u Parizu sad baš upravo imamo izložbu jedne mlade umetnice, Marije Abramović, koja je ovaj, ovde imala jednu od prvih izložbi kad smo napravili galeriju, koja je bila vrlo uspešna tamo. Bilo mi baš stalo da to napravimo, zato što mislim da ovaj, je danas prosto likovna umetnost nešto što može da bude prepoznatljivo u celom svetu, kao što je i naš uspeh na evo, našeg paviljona u Veneciji. Sada tako mislim da je, ovaj, je ta izložba prošla tamo baš dobro. Tako da, nadam se da će toga biti i više u vremenu koje dolazi. A što novembar? Što se zove novembar? Novembar se zove, ili novembar, ne znam više kako se kaže ovo, da li je... Da. Ja ga zovem novembar. A, da, ovaj, pa ne znam, to, ja sam autor tog imena, moram da se pohvalim, zato što mi je izgledalo nekako kao... Nekako imao neku umetničku poruku ili, ajde da kažem, spiritualnu poruku samo po sebi. Nekako je novembar jedan... malo zagonetan mesec. Niko ne voli naročito novembar, onako jedan pozna jesen, jel? Ali meni je izgledao kao mesec koji, u kome čovjek se okrene više sebi i nekim svojim učešćima. Ste rođeni možda tada? Ne, ja sam rođen u oktobru, ali dobro, jesen, malo sam dodao. Tu ste. Ovaj, tako da ima i Flaubertov ovaj lep roman novembar ili novembar. I ovaj, a i malo je podcenjen mesec, tako mi je izgledao da mu malo damo prilike da se ovaj, kroz našu galeriju Da se izreklamira, prikaš. Jeste. Da. Imate dva jubileja ove godine, dakle ovih 40 godina i vinila ploče, možda mogu i taj CD da izdaju. Ovaj, i imate 25 godina vaše kompanije, dakle u nekom trenutku kada ste izašli iz tih muzičkih voda, vi već 25 godina se bavite biznisom, da ga tako najogoljenije nazovem. Da. Da, da. Čime se bavite? Niste samo ovde u Srbiji, nego i u inostranstvu. Je li to bilo teško probiti se negde drugde, a ne samo ovde? Pa sad da vam kažem, nije. Mislim da ovaj, mislim, ajde, da, u jednoj rečenici, mislim, ja sam tu uvijek bio ambiciozan, mislio sam da je dobro da ovaj, budemo i u drugim zemljama. Počeli smo od ovih zemalja, naravno, bivše Jugoslavije, jer sam mislio da je onim čime se bavimo, to je marketing, zapravo svako od ovih zemalja suviše mala da bi vas neko dovoljno ozbiljno shvatio. Pa onda sam mislio da odmah treba da napravimo ono ex-jugoslovensku agenciju. Da ne upotrebim taj termin koji sad na mnogim mestima nije ovaj, prihvatljiv, tako reću regionalnu agenciju, to zvuči bolje. I onda, i razlog je bio što se ja uvek volao da imam nešto i da budem nekim povodom i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u Skoplju, i prije ovom je da onda, eto, poslom to probam da objedinim, a na kraju krajeva mislim da mi kao Balkan imamo, šta da kažemo, više nego što to danas možda u svetu izgleda. A onda su se i neke druge opcije pojavile da se proširimo i na neke druge zemlje, kao što su zemlje Skandinavije i to je meni bilo... Otkud to? Obično je onako, da kažemo, zicerački, kao znaš da je dobro tu u okruženju, malo možda van granica, ali otkud nordijske zemlje? Mi smo mislili da nastupimo nesvrstano i da idemo u Afriku, to nam je bilo interesantno, možda to ostavimo za budućnost, ali se ovde otvorila jedna mogućnost koja je naravno bila potpuno suprotna, i ovaj, da uđemo u neke agencije koje postoje u ovim zemljama četiri nordijskih zemalja. Skandinavija ne obuhvata Finsku, to sam kasnije doznao. Ovaj, tako da, onda sam ja malo pomislio šta da uradimo, većina ljudi mi je rekao nemoj to da radiš, to ti je glup potez, ali ja sam mislio, možda jeste, ali makar dovoljno radikalno da čovjek ne može da ponese. Tako da ovaj, smo postali jedni od prvih naših investitora u Skandinaviju.
I mislim da su do sada čekajte, to prilično isplatili. Baš me zanima kako u nordijskim zemljama klijenti ili konzumenti reaguju na reklamu. Da li se po tome vidi mentalitet, razlika u mentalitetu, na primjer, u odnosu na ovaj naš Balkan? Pa da, mislim, prvo svega tamo je jedna prednost velika što se tamo ima mnogo više lokalnih brendova, tako da kažem. Tako da imate prosto, bavite se mnogo različitijim stvarima nego kod nas. Kod nas ste u stvari vezani uglavnom za robu široke potrošnje koja se ovde najviše oglašava. Nemate prosto dovoljno drugih stvari, kulturnih institucija, servisa raznih itd. Tako da u tom smislu tamo imate više mogućnosti za neke drugačije stvari. 25 godina, kažemo, vaše agencije i uopšte tog marketinškog posla, se promijenilo nešto u Srbiji, u poslovanju, u načinu na kojem prilazite poslu? Pa je promijenilo se, da. Mislim da su danas stvari mnogo brže nego što su bile. Neuporedivo se, brzina je ogromna. Ima mnogo više ljudi koji znaju taj posao i njime se bave. Ima mnogo sposobnih ljudi i talentovnih. Kakvi su ovi klinci, milenijanci? Mislim, drugačiji, sasvim nego oni koji su 10 godina stariji. Mislim, možda malo konzervativniji, rekao bih. I malo više okrenuti sebi, ali mnogo samosvesnija, mislim, nego bilo koja generacija pre toga. I u tom smislu mislim da imamo zaista ljude s kojima smo mogli da napravimo puno. To je moj osjećaj. Ono što mi je glavna slika posle to je ekskurzija, ne ekskurzija, ona traje naravno i danas u Skandinaviju, jeste da oni imaju bolje okolnosti i bolje misle o sebi. Mislim, nama fali jedno određen nivo samopouzdanja, zbog čega često padamo u neke krajnosti koje nisu potrebne. Ali mislim da bismo, zato mi je žao što nismo dovoljni u ovoj svetskoj utakmici kreativnosti, mislim da bismo bili vrlo vidljivi u tome. Govorili smo o filmu Davitelj protiv davitelja, ali hajde da se vratimo sad na ovu seriju koju ste vi praktično osmislili, pokrenuli Besa, jedna od skoro pa veoma gledanih i dobrih serija, yes. Dobro prihvaćenih, a nekako ste uspjeli i Albanci, i Srbi, i Hrvate, i Slovenci sve da okupite na jednom projektu. Neko bi rekao, hajmo, nema, stalno pričamo o tome kao to je uobičajeno, ali ne, na Balkanu to nije baš uobičajeno. Tako da. Možda jeste pogotovo uobičajeno. Sa takvim temama koje se tretiraju. Yes. Pa mi smo uspjeli da od te serije koja je bila gledana napravimo seriju koja je lišena nekog tumačenja politike. Samim tim mislim da je ona vezana za život normalno ljudi i imali smo baš, ja mislim, jako dobru reakciju svih, ne samo na kvalitet serije koji je, ajde da ne kažem skromno, koja je lepo prihvaćena, u tom smislu je ocenjena, nego na činjenicu da je maltene pola glumaca u toj seriji su Albanci, to uglavnom Albanci iz Kosova, albanski jezik je vrlo prisutan, ali nikada jednu reč nismo imali ni u jednom području, ni na Kosovu, ni u Hrvatskoj, ni u Beogradu, ni bilo gde, koja bi na bilo koji način nekog drugog ocenila loše. Tako da bio sam vrlo srećen da vidim da ta stvar, kad je bar u pitanju umetnost, kad je u pitanju odnos ljudi, funkcioniše besprekorno dobro. Politika. Eto, sad napravili smo neki krug od muzike, malo smo prešli tu oko umetnosti. Dođe smo do politike. Radili ste različite kampanje za različite, nekako vas najviše vezuje za Borisa Tadića. Kažu, eto, savjetnik. Zvali su vas i savjetnik. Jeste imali nekad neku državnu funkciju? Ne, nisam imao nikad državnu funkciju. Bio sam samo čovjek koji radio na kampanjama Borisovim. Ali tako to se zapatilo savjetnik. Pa ste mu radili sad ovu poslednju? Jesam, da, naravno. Da. Mislim, radili smo dve pobedničke, jednu gubitničku. Ali ajmo sad, ljudi, to je, da. To je tako, da, u politici. Da, radio sam još od 1990. sam bio već na prvoj kampanji Demokratske stranke na onim prvim prcatim izborima, pa sam posle radio dosta sa Zoranom Đinićem, kada je on bio na čelu stranke još od 1993. godine, pa kasnije razne druge stvari, ali najviše sa Demokratskom strankom i najviše, naravno, sa Borisom, koji mi je i dobar prijatelj privatno bio dugo vremena i do dana današnjeg jeste, tako da, ali se to moje bavljanje političkim kampanjama završilo 2012. Tako da, posle toga se nisam bavio time. Dobro, ja ste i sad u ovoj poslednji kampanji, ajmo ljudi. A ne, nisam to. A ne, nismo se razumeli, pitala sam za nju. Da, Srbija u njegovo vreme i Srbija danas, kažu, mnogo je razlika. Ali vidite li vi tu velike razlike u Srbiji koja je bila po demokratama i ovoj sada? Da li vidite razlike i da li uopšte te razlike vezujete za političke stranke ili prosto za neki protok vremena? Pa kao, ja sam član Demokratske stranke, znate, još od 90. godine, pa i danas, tako da naravno da vidim razlike. Mislim da je tih 12 godina od 2000. do 2012. godine bilo vreme apsolutno koje ćemo još dugo čekati da se ponovi u smislu onih osvojenih sloboda koje smo tada imali, ideje da vlast može lako da bude smenjiva i normalno na izborima, uopšte jedne vladavine prava koja je tada bila uzela jednog, kako da kažem,
jedan pravac koji mnogima, nažalost, delovao kao da je irreverzibilan, da ne može se promeniti. I u tom smislu mislim da su mnoge greške napravljene i sa strane onih koji su bili na vlasti, ali i sa strane onih koji su ih podržavali, a olako mislili da su se nekako stvari prelomile u Srbiji. A nisu se bile prelomile i, nažalost, mislim da ćemo dugo čekati da se tih 12 godina ponovo vrati. Svilanoviću ste radili Građanskom savezu. Ja mislim da možda mnogi naši gledalci sad se i ne sećaju uopšte Građanskog saveza. Ja se sada sećam, sam uzeli neke... I 2000. Godine, da. Ali koliko je tada u tim trenucima u Srbiji, kada je Milošević bio neprikosnoven, bilo teško naći način da privučeš nekoga da glasa za opoziciju kroz bilo koju vrstu marketinške poruke? Pa sad teško naći. Mislim da marketinška poruka nije ta koja rešava da li će neko da uspe u politici ili neće. Mislim da je to pre svega njegov politički stav i njegova ličnost pre svega. A ovo što se tiče marketinga, kao što kaže jedna marketinška poruka koja je inače baš vezana za kompaniju čiji sam ja ovde na neki način član, McCann, truth well told, znači to je ono istina koja je lepo rečena. Ili dobro rečena istina. Znači, vi ne možete da nešto što nije istina nekome naturite, ajde, taj možda nije dobar izraz, prodate, kako se to sad sve govori, kažem, ponudite dobro reč, nego možete samo nešto što je istina, ali ta istina mora da bude na neki način dobro, neću da upotrebimo ona ružna reč, upakovana, ali dobro rečena. Dobro predstavljeno. Eto, time se mi bavimo u stvari. Da, ali ne znam možda li bi se u vezi sa ovim saglasila, zato što ona Koštuničina, ko sme da vas pogleda u oči, je sigurno ne mogu da premerim to i ne postoje instrumenti kojima bi to izmerila, ali sam skoro poubeđena da je dosta trigerovala ljude. Pa jeste, naravno je stvorila taj osjećaj da treba da izađe se glasa za nekoga, ali Koštunica je sam po sebi već bio to. Nije on ispod kandidat zato što je imao najviše podrške u tom trenutku narodu, nego zato što je ocenjen kao neko ko, za razliku od ostalih, je bio relativno malo prisutan u politici, pa je iz te male prisutnosti nikoga, što je ovde česta ideja, ja mislim, pogrešna, nije izdao, izneverio i nešto slično. Ovde su ljudi jako osetljivi na to. Glasao sam, više neću nikad za njih, izneverio sam i tako dalje. Mislim da ne postoji, nemamo dovoljno tradicije višepartijskog društvo u kojem bi čovjek uzeo da je politika ta kojom ljudi treba se bave, a ne da je samo ocenjuju sa strane. I Mladenu Ivaniću ste radili, gledalcima iz BiH. Kad sam već povukli, mislim da je to naš problem u politici, što ljudi u stvari u opoziciji, što uvek veruju da će neki ljudi koji su takozvani neuprljani ljudi, koji se nikad nisu pojavili, oni će biti rešenje. Oni nikad neće biti rešenje, jer oni nikad nisu imali hrabrosti da uđu u neku stvar, nego su imali hrabrosti samo da daju mišljenje o stvari. Dakle, niste za nova lica u politike? Ne, jesam za nova lica koja se bave politikom, a ne za nova lica koja ocenjuju ko može da se bavi politikom. Mladene Ivanić ste radili istu kampanju. Kako sad? Jesam, da. Pa dobro, ja sam radio sve iz tog nekog, ajde da kažem, miljeja, mislim, znači Đinđiću, Borisu, Koštunici, eto, Svilanoviću, Ivaniću, šta ja znam, mislim, tako me tu... Jel biste odbili nekog političara ukoliko se... Naravno, ja bih odbio svakoga sa kojim se činim se stavovima ne slušam. Ne biste radili, da, neko bi. Pa znaš, u meni to nije bila profesija, meni je to bila kombinacija profesije, ali i nekog mog ličnog političkog opredeljenja. Da, a koje je to vaše lično? Pa demokratsko. Znači, Demokratska stranka, da, i dalje, rekli ste. Ko je Srđan Šaper? Dakle, ne znam zbog čega, ali dosta misterija se vezuje u vezi sa vama, kao Srđan Šaper, uvijek se pominje Šaper. Ko je Srđan Šaper? Tako, nas su ljudi skloni u teorije zavere i skloni u neke te, mislim, uvek da iza nečega se valja nešto drugo. Mislim, ne bih mistifikovao sebe suviše. Ja sam čovjek koji se bavi u različnim stvarima, eto tako, vjerovatno u tom smislu zanimljiv. A s druge strane, mislim da sam ovako, kao me neko upozna lično, jedan veseo i dobro raspoložen i ovako dobrog duha čovjek sa mnogo mane, naravno, kao i svi mi, neću sad i te mane da reklamiram, ali mislim da u tom kontekstu, mislim da ono, ako bih hteo sebe da opišem, mislim da bih rekao da sam jedan znatiželjan čovjek, eto. Za kraj, vidite šta se dešava, kakve su globalna svetska previranja. Da. Da, svi ih pratimo pomno. Čekaju li nas ti poslednji dani ili postoji mogućnost da se odbranimo? Pa ja sam, opet, ne bih volao sad da zvučim, kako da kažem, preoptimistično.
jer to uvek može da bude, da neko i vidi kao da je ležerno, ali mislim da sam uvek više optimista nego pesimista. S jedne strane, mi smo videli mnogo ovih distopijskih filmova u kojima nastupa neki užas i prosto smo se navikli na to. Naravno, vidimo i rat i koronu i tako dalje, ali mislim, toga je uvek bilo u ljudskoj istoriji. S druge strane, sve brojke i sve što se dešava pokazuju da su u stvari bolje nego što su bile pre 10, 15, 20 ili 100 godina za većinu ljudi na ovoj planeti. Tako da mislim da u stvari idemo u dobrom smeru, a da će tu biti sad raznih problema, bit će, ali mislim da kao čovječanstvo ja sam dosta optimističan. Pa tako i za nas, se, da. I za nas ovaj mali deo toga. Hvala vam puno što ste bili gost Al Jazeera. Hvala i vama.